Pričamo sada, kad su uspesi, ja odmah uzmem ovu kameru, privučem je, kad se mi ne dam nigde. Uspeh Omladinskog atletskog kluba Beograd, ono što me veseli, nije uvek da su uslovi najbitnija stvar da ostaviš velike rezultate. Lepo bi bilo da ih ima, ali evo sad će Predrag Momirović, direktor kluba, da nam kaže kako bez te staze za trčanje, kaže da ovaj klub je 5. u Evropi i to je podvig romantičara u ovoj Španiji i tamo iza vas ostale mnoge velike zemlje, a mi klubski na 5. mestu u velikoj Evropi kada je atletika. Pre svega moramo da vam čestitamo. Pa hvala što ste me pozvali da mogu da kažem da smo mi napravili ovo što bi rekli uprkos uslovima. S jedne strane nije iznenađenje, s obzirom da ovak Beograd, on nam je već 4 godine smo šampioni ekipni u muškoj konkurenciji. Šampioni Srbije, da se sad pogodilo da je Evropska atletika vratila to takmičenje konačno posle nekih 6 godina. Tako je. Ali zašto? Pa kad je COVID? Tako je. Ali zašto 6 godina? Pa nakon toga je trebalo ponovo da se steknu uslovi, da se nađe ko će biti organizator. Hvala Bogu da se desilo konačno, ne pitamo više šta je trebalo, samo nek je počelo ponovo. I mi smo iskoristili ovu situaciju. Moram da pomenem da ne bi ni mogli da odemo da nije bilo grada Beograda koji odvaja sredstva Sekretarijat za sport i omladinu. Za svaki klub koji učestvuje na Eurosceni dobije se određeni fond i to nam je mnogo značilo. I zahvaljujući Srpskom atletskom savezu. Znači, atletski centar na Banjici koji omogućava stvarno da svi atletičari mogu tamo da treniraju. To je atletska dvorana i mali jedan atletski teren sa tartan stazom, jer mi na omladinskom stadionu imamo šljaku, znači pola veka se tako više niko ne trenira, ne takmiči, nažalost. I stvarno se nadamo da će u jednom momentu da se steknu uslovi da se i kod nas napravi ta tartan staza. Mislim da smo mi bili jedini atletski klub koji nije imao svoju tartan stazu. Nego ste se pripremali na Banjici, ili? Tako je. Znači, to je jedino što je bilo. Ali, evo, vidite, u principu nije sve ni u tome. Znači, nadam se da ne moramo uvek tako, ali stvarno ti momci... Ali da se ne navikavamo sad. Da ne bude baš ovo pokazno bilo, evo vidite da može. Ne, znači, molim vas, nemojte više. Ovi momci koji su se takmičili tamo... Koliko vas je išlo tamo? 18 takmičara je bilo i nas je bilo 5 u stručnom štabu. I samo da kažem nešto, samo ono što se pretpostavlja sad da li su ovi bare, da li su ovi bare, ima se utisak sad ne znam koliko je za tu atletsku reprezentaciju tamo, negde je to cifra 20.000 eura koje je trebalo da skupite, što nije velika stvar. Evo sad kad pričate ljudi, ne znam na što se daju te pare, ali za ovakve uspehe, za ovakve ljude nije to bilo veliki novac, ali nadamo se da će... Grad je stvarno pomogao mnogo, ali smo stvarno imali i prijatelje i pomoć roditelja od naše dece koje treniraju stvarno. Znači, svi su se udružili za ovako nešto, su stvarno svi skočili i pomogli i taj deo smo rešili. Ovaj drugi deo je malo problem kako ćemo sada dalje. Ali čekajte, kad ste uopšte sportistima i momcima rekli ljudi, spremamo se za jedno ovako ozbiljno veliko takmičenje, kup evropskih šampiona, kako su odreagovali s obzirom da znaju kakvi su vam uslovi, pa ste onda išli na Banjicu, pa znamo da sportisti imaju nekako poseban mindset, ali me zanima... U kontaktu sa Atletskim savezom postoji ta priča da će sad sve više pažnje da se posveti upravo ovom sportu, ne bi li se što više... I u školama, i u klubovima. Stvarno, Srpski atletski savez pokušava. Nije ovo nešto novo. Znači, Srpski atletski savez pokušava da se poprave uslovi. Naravno, atletske staze se grade, ali on njima posle par godina istekne sertifikat, morate ponovo da ih renovirate. To je nešto što je pravilo svetske atletike, da prosto Beograd nema sertifikovanu atletsku stazu na otvorenom trenutno sada. Mi nemamo gde da održimo prvenstvo Beograda na 200 i 400 metara. Recimo, prepone ne mora da se ide u Smederevo, Ćuprija. A da odgovorim na ovo pitanje, niko od njih nije iznenađen. Sad se mi spremamo za ovo. Atletičari i treneri se spremaju, letnja sezona, zimska sezona, znači to je non stop. Da nije novo. Samo je stiglo u februaru da će biti takmičenje tog i tog maja i imamo priliku da idemo, hoćemo li. Tokom zime? Kakvi su uslovi za trening? Sada, imamo atletsku dvoranu na Banjici koja je jedna od najboljih na Balkanu. I ne možemo da kažemo da mi sad nemamo neke uslove. Ali na otvorenom
trenutno je Znači, stvarno... tu je problematika. Tako je. Dobro, ajde samo da kažemo u okviru ove ekipe, mada ste se zahvalili nekim drugim klubovima iz Srbije koji su popunili te krizne pozicije u okviru vašeg kluba da biste otišli kompletni tamo u najjačem sastavu. Od ovih zvezda, ja znamo, ima ovaj moj imenjak. Boško Kejanović bio je što ove rezultate i rekorde skida ovde po Srbiji. On je bio... Boško Kventaš Tvan. Pa dobro, to i kaže. Tako je Boško, njegov brat Aleksa, zatim Luka Trgovčić. Oni su naše kluba vedete, što bi rekli, oni prekaljeni. Zvezde. Da, oni su ona ekipa koja je na svakom velikom takmičenju i pored njih smo imali još Asmir Kolašinac je bio nama kapiten do prošle godine kad je prestao. Žao mi je što on recimo nije s nama da je i ove godine. Mogu još jednu godinu se provuče. Tako da, a i stvarno imamo, a prijateljskim klubovima stvarno moram da se zahvalim. Mi smo takmičili tamo u 20 disciplina. Sad na našem ekipnom prvenstvu mi se takmičimo u 11 disciplina, međutim ovi tamo su stavili u svim atletskim disciplinama 2 dana pun program gdje smo dobili pomoć od naših prijatelja i stvarno smo napravili, ekipa je bila takva, momci su se fenomenalno ponašali. Znači, maksimalno profesionalno, svi su to ozbiljno shvatili, toliko su podržavali jedan drugog. Mi smo pojedinačan sport, ali tamo se stvarno osjećalo da smo ekipa, da su onaj ko ne takmiči, taj je bio na tribinama i navijali. Znači, ko takmiči u tom momentu su se podelili. Uvijek neko skače, neko baca, neko trči. To su uvijek bile ekipe koje ide koga se navija. Da. Mi smo bili tamo najglasniji. Toliko sam se vratio pozitivan sa tog takmičenja. Nekako pun neke pozitivne energije. To mi je glavni utisak. Znači, to kako se ti momci ponašali, fenomenalno. Znači, baš imam potrebu da dođem to da kažem. Peti rezultat, 5. mjesto, to je samo posljedica toga. Što se kaže, svi za jednog, jedan za sviju. Da. Može i tako. Jedan za svi. Za svi. Samo te pitam, ko je ostvario izuzetne rezultate? Ajde, neka su svi bili svi za jednog, jedan za sve, ali ko je ostvario izuzetne? Evo, sad ću da vam kažem. Znači, prve 3 ekipe su pokupile sva prva mjesta na takmičenju. Oni su došli jaki kao crna zemlja. Znači, klub Sporting iz Portugala, normalno Španci koji su bili domaćini, oni su znali zašto su uzeli organizaciju, i Turska Enka. Oni su došli, znači, kao njih od Sportinga, recimo, glavni takmičar, šampion sveta od zimnog u skoku dalje. Pa su još uzeli pojačanje šampiona Afrike na 100 i 200 metara, znači Emanuel Esmesad koji je bio drugi na Dijamantskoj ligi. Od naših, nama je drugo mjesto koje smo uspjeli da ostvarimo je bio Luka iz Slovenije u skoku, Luka Zupanc u skoku motkom. Tu smo sreće da su ostali bili slabi, tako da je on je uspio da postvari svoj najbolji rezultat i da uzme drugo mjesto. Boško je bio treći. Na 400 metara? Znači, tako je, Boško je bio treći. Kad je Boško bio treći na 400 metara, koji je od prošle zime bio 8. na svijetu na 400 metara, možete da mislite kakva je konkurencija bila. Znači, baš je bilo. Ali ukupno, kako su se momci takmičili, to je bilo za svaki bod. Nijedno posljednje mjesto nismo imali. Čekaj, ja ću sad nešto, mogu skroz da proklizam i Lupić, ali ja moram da pitam, zato što tako misao došla. Slobodno. Ne spominjamo devojke. Devojke se takmičila Crvena zvezda. Znači, i muška i ženska konkurencija je bila. Mi smo bili u muškoj konkurenciji, Zvezda se takmičila u ženskoj. Dobro, znači za ovo zovemo Zvezdu. Tako je. Dobro. Oni su malo drugačiji, oni su imali dosta mlađu ekipu, one su bile 10. Ali naša ekipa je bila iskusnija dosta. Kolašinac sam se pre nekoliko dana i uključivao u program. Mihajl Dudaš je bio gost. Nedavno nam je bila Ivana Španović i mnogo zaista pričamo o atletici. Vaše viđenje i mišljenje, je li imamo onako klince koji sigurnim korakom idu na negde mesto naslednika, da tako kažem, svih tih naših velikih atletičara? Uvek ima. Znači, i uvek se neko pojavi. Mi smo takva nacija, znači, koliko god mi guramo ove ekipne sportove, ali u atletici se uvek pojavljuje neko još i uvek neko skoči, neko istrči. Znači, i to uvek ima tih mladih i sad samo ih treba izgurati, ali Srpski atletski savez to dobro radi. I stvarno, znači, evo vidite već sada i Angelina Topić i Adriana Vilagoš i iza njih još mladih ima koji dolaze, tako da, prosto da imamo sigurnu budućnost. Samo još malo
Malo još samo neka tartan staza. Samo još malo sreće, malo nekog začina, uspeći Malo dobrih uslova da. i onda sve će da se Nama desi. ne treba mnogo, ali znači, to su stvarno neke osnovne stvari gde ako je Beograd, mislim da Beograd i Podgorica, da jedino mi nemamo u Evropi kao glavni grad tartan stazu, baš eto. Eto, zgodno bi bio na omladinskom stadionu, nema problema. Od ostale opreme, jel kuburite ili je tu barem... Imamo, da, stvarno, rekvizite okej. i svi, da, to ima Srpski atletski stadion stalno i donira tu atletsku opremu i stvarno tu ne oskudevamo, samo je to. S obzirom da radite sa omladincima, znamo da u tim nezgodnim godinama, ajde da tako kažemo, mnogi nekako i odustanu i kako ih motivišete? Gde nalazite i prave reči i dela negde da kada verujete u nekoga i kada vidite jasno da je neko potencijal, da to podržite i da ga vratite na stazu? Pa, atletičari su svi onako specifični. Znate, tu je i dovoljno je malo samo da se vidi, ako ne na takmičenjima, onda na treningu, da taj neko kome se priča da stvarno kada treneri vide da neko može da napravi rezultat, dovoljno je na nekom treningu samo da i on oseti da to može i onda tu kada se oseti, tu se onda ne pušta. Jako je teško. Teži su momenti kada neko treba na kraju da prestane da trenira, kad je kraj karijere. To je Asmir, onako baš dobar primjer. Prosto to treba preživeti. A kod ovih mlađih, to je oni koji osjeti na takmičenju, to je baš onaj... I stvarno imamo sreću da imamo i balkanska prvenstva. To je nešto što nemaju svi. I to je neko između državnog i evropskog prvenstva. Imamo taj takmičenja na Balkanu. A kod nas je Balkan se razvio i van granica, znači geografskog Balkana, je to pola Evrope. I onda ko tu takmiči, taj ima baš priliku da se odmeri sa ozbiljnim takmičarima i tu ko napravi rezultat, taj onda zna da je na dobrom putu. Ko je onako posljednjih godina od zemalja napravio ozbiljne rezultate i negde skoki na rang listama i sa druge strane da je možda bilo iznenađenje ili neočekivano? Je li ima tako? U principu nema tu nekih iznenađenja. To se zna koje su te zemlje, one koje najviše ulažu, one su tu i... Oni imaju i rezultate. Ali ono što je kod nas, mi kao Srbija, kakav mi kredibilitet imamo zato što smo preuzeli organizaciju u zadnjih 10 godina, najveća takmičenja smo organizovali. Znači i evropsko i svetsko u dvorani i evropsko i svetsko u krosu. Mi ove godine, 13. decembra, organizujemo prvenstvo Evrope u krosu. Sljedeće godine u aprilu organizujemo evropsko prvenstvo u trčanju. To je drugo po redu koje se ikada organizuje. Mi smo opet organizatori. Tako da ako bih nekog trebao da izvedemo, smo to mi. Kao organizatori, recimo ja mislim da ne samo u Evropi, u svetu, da kada se kaže da je Srbija organizator nečega, oni nemaju uopšte tu sumnje da će to biti organizovano na najboljem mogućem nivou. Jer mi ćemo da uradimo sve, ne da ispunimo njihove standarde. Sad mi već smo postavili neke standarde kako se nešto organizuje na najvišem nivou. Tako da kad kažu nešto će biti u Britaniji, nešto će biti u Srbiji, svi će kao, dobro je u Srbija. Znači, eto, to je sigurno To dovoljno govori, da. A kada su uslovi, kada su verifikacije tih uspeha sportista, bili su ovdje, pričali smo o ovoj olimpijadi, nadri olimpijadi sa ovim svim kao dodatnim sredstvima. I sad ono što je bacilo fokus na jednu drugu stvar, koliko su u stvari ti vrhunski sportisti i za svoje najveće dostignuće u stvari plaćeni u tim premijama. Kakva je verifikacija uspeha jednog mladog čoveka koji jedno dobar deo svog života usmeri ka tom planu sportskog napretka i ostvarivanje svojih ciljeva u tom prepoznavanju toga koliko treba da bude i verifikovan? Pa, atletika jeste plaćena na onom najvišem nivou, do koga treba stvarno mnogo znoja i krvi da se stvarno prolije da bi se stiglo na taj neki najviši nivo. A to opet ne može da se poredi sada, jer svi vole da porede sa onim top fudbalerima. To je neuporedivo, to nije isti svet, ne isti sport. Najbolji, oni koji su takmičari, koji idu na dijamantsku ligu, sve, oni su stvarno imaju i dobro su plaćeni i podržani su, imaju za učešće na tim takmičenjima plus još ono što osvoje. Tako da na tom nivou oni nemaju taj problem.
Problem je samo taj prelaz od onih koji je talentovan, koji je postigao neki rezultat i sad treba da dostigne taj neki nivo, da ide na tim takmičenjima i tamo da osvaja rezultate. Taj prelaz malo nam još fali. To ću sad malo da popravimo, pa da onda nekako budemo sigurni da ako krenemo. Ja sam spreman, ne znam da li me primate, ali ja preskačem taj prelaz, idem direktno na tu dijamantsku tu sferu, da nekako verifikujem svoj uspjeh. Ali stvarno, svakom čast. Ozbiljno. Hvala puno. Ozbiljno. Baš u ovoj sredini gde se sva pažnja je bačena na ti nekim 3-4 sporta koje nekako privlače i publiku i sponzore i tako dalje, a onda negde neočekivano dođu oni na koje malo obraćamo pažnju i donesu najveće sportske uspehe. Hvala još jednom. Hvala vam puno.